Pozdrav dragi prijatelji, želim da vam pokažem posao koji trenutno radimo. Dakle, u pitanju je jedan objekat koji je tek završen, dakle ovi grubi radovi, a sada ćemo da radimo krov. Dakle, mi smo majstori za krov i evo ga objekat. Sad ću vam pokažem dakle, šta radimo i kako to izgleda. Dok mi još nismo ni stigli, građa je stigla, evo je, ona nije kompletirana, dakle fale neki delovi, to sada uviđam, ali evo je, tu je. To je to. Idemo sada gore čisto da vam objasnim dakle, šta radimo. U pitanju je dakle, objekat 9x15 metara u gabaritima, dakle u osnovi. I sada gore radimo krov. Dakle, radimo krov na 4 vode, dakle na 4 strane. Ova dizalica nam pravi problem, pa sam je ovako podbočio. Izvođač radova nije ovo skinuo, ali ok, mi ćemo nastaviti radove. Dakle, idemo gore. OSB ploče su tu, isto tako, znači materijal je suštinski spreman. Evo nas gore na ploči, ona je izlivena. Deluje dosta fino, dakle, pravit ćemo krov na 4 strane. Pravit ćemo krov na 4 strane. Ovo je jedan uvod, u stvari jedan posao. Ja čisto želim da vam se javim. I evo nas, tu smo. Krov na 4 strane pravimo. Puno pozdrava.